U trenutku kada je nastao Burek, ja sam bio aktivan na nekoliko tehničkih zajednica, gde su ljudi uglavnom pričali o računarima, mobilnim tehnologijama, satelitskoj televiziji, stvarima koje su bile u tim nekim oblastima koje su mene tada najviše zanimale. Međutim, za razliku od većine ljudi koji su bili aktivni tamo, ja sam imao gomilu drugih interesovanja koje oni nisu. Mene je zanimao sport, zanimao me film, zanimao me muzika, svašta nešto. Neki od njih je takođe zanimala, ne znam, film, serije i slično, ali mnogo manji, mnogo uži dijapazon interesovanja. I ja sam razmišljao da bih volao da postoji neko mesto gde mogu da pričam sa ljudima na te teme koje su meni važne. Ok, naravno pričat ćemo i o računarima, jer da nema računara ne bili na internetu, ali i o ostalim stvarima. Nije postojalo ništa slično u tom trenutku u Srbiji. Postojao je Serbian Cafe koji je bio dominantno za dijasporu i mi odavde suštinski nismo bili dobrodošli. Postojalo je nekoliko foruma u Hrvatskoj koji su bili veliki, ali u Srbiji nije postojalo ništa i ja sam želeo da napravim nešto na tu temu. Nisam imao predstavu šta radim, nisam znao ni kako da dođem do prvih nekih ljudi, ali srećom, pošto sam bio aktivan na dosta drugih mesta, sama činjenica da sam tamo bio aktivan i da je negde u mom potpisu stajalo da sam otvorio nešto novo, je značilo da su polako ljudi dolazili i da smo posle, ne znam, godinu dana imali par hiljada članova, što je bilo dovoljno da se pokrenu neke teme. U piku je Burek imao, da kažemo, preko 180-200 hiljada jedinstvenih posetilaca dnevno i preko 700 hiljada aktivnih ljudi različitih na mesečnom nivou. Radio sam stvarno na mnogo različitih projekata i u različitim industrijama i na različitim tržištima i jako je teško sad da izdvojim šta je tu stvarno bilo najzanimljivije, ali pada mi na pamet par stvari koje su bile neobične. Jedna od stvari je da smo negde 2006. pravili sajt za jedan od prvih električnih automobila na svetu. Jedan od prvih električnih automobila koji je pravio neki ozbiljan proizvođač. Dakle, ne projekat koji prave neki ljudi, inženjeri, nego stoji iza toga nekakav veliki brand. Ne mogu da imenujem, ne želim da čitam ponovo u NDA-u do kad traje, ali suština jeste da je to bilo beskrajno zabavno, jer kao, to je bilo pre skoro 20 godina i niko nije mogo ni da zamisli da će to postati realnost. Taj automobil nije bio potpuno električni, bio je hibrid, ali je bio jedan jako važan korak ka tome da se desi ta tranzicija, jer je on bio, mislim, jedan od prvih hibrida koji je zapravo mogao da pređe neku veću distancu. Mi smo dobili materijale, kako otprilike oni žele da to izgleda, da iskomunicira i ideja toga nije bila da to bude zvanični sajt, jer zvanični sajt bi bio u okviru sajta proizvođača, nego da to bude sajt entuzijasta koji se interesuju za taj auto, koji bi imao i taj neki community deo gde bi ljudi mogli da pišu, da komentarišu, da daju svoje iskustva i sve slično. I bio je super zanimljiv, interesantan projekat. Kažem, bilo ih je baš mnogo, ali recimo jedan od projekata koji mi je bio jako neobičan i uopšte ne znam kako su došli do nas, je bio takođe pre više od 17, 18, možda i 20 punih godina. Kada smo dobili upit na mojoj američkoj firmi od nekih ljudi iz Gruzije, kojima je trebao sajt za neku njihovu državnu instituciju, ali ne ministarstvo, ne nešto tako, nego recimo zavod za izdavanje udžbenika ili nešto tog tipa. I oni su nama poslali upit kako bi to otprilike trebalo da izgleda, brief neki sa strukturom, bilo je super interesantno i pitali nas kako mislimo da rešimo problem sa jezikom. Ja sam pitao koji problem sa jezikom, a onda su oni nama poslali kako izgleda gruzijsko pismo i interesantno je da to pismo ne liči ni na jedno drugo pismo na svetu. Znači, to je pismo koje možemo da kažemo blago vizualno podsjeća na neku ćirilicu, pisanu, ali u suštini ima jako puno nekih kružnih oblika i ponavljanja i ne postoji način da pročitaš šta tu piše.
grčko pismo ima neke karaktere, ali relativno brzo ti pohvataš koji karakter šta znači i znaš da pročitaš šta piše. Ovde ne postoji šansa. Ja nisam znao da to uopšte postoji, da je to stavka i tada, možda je sada drugačije, ali tada zapravo samo globalno najkorišćenija pisma, fontovi su imali i gruzijski, tako da nisi mogao da biraš nešto mnogo, ili je Times New Roman, ili Ariel, ili nešto tako, tako da to je dosta zanimljivo. Dosta zanimljivo je bilo prvi put kada smo radili nešto za arapske zemlje i kada shvatiš da način na koji si ti navikao da prikazuješ stvari ne funkcioniše, zato što je kod njih obrnuto, oni čitaju sa desna na levo. I postoje pravila kako se to radi, ali kada prvi put to radiš, ti ta pravila ne znaš i otkrivaš ih u hodu, jer ona tada, 2006. 2007. nisu dokumentovana kao danas, gde dođeš i pročitaš i sve ti bude jasno. Tako da svašta nešto neobično sam radio u ovih 25 godina. Pojačalo je počelo sa idejom da bude fokusirano na preduzetnike i, da kažemo, profesionalni deo karijere i sve ostalo. Međutim, relativno brzo sam ja shvatio da je to samo jedan deo priče, da mene zapravo mnogo više zanima ono ostalo, odnosno onaj ljudski deo priče u svemu tome i tada, negde oko 15. možda epizode, sam promenio značajno koncept i uveo na početku pitanje šta si teo budeš kad porasteš. Zato što pitanje šta si hteo da budeš kad porasteš, ti vrlo često kad prođemo onaj deo koji su verovatno svi dečaci imali, a to je da hoće da budu nešto što ima uniformu, policajac, vojnik, pilot, vatrogasac, nije bi lekar, nije važno. Kad dođeš do onoga što stvarno želiš da budeš, ako nisi našao način da u zrelim godinama to ugradiš u svoj život, makar kao hobi ili kao nešto, možda ćeš da budeš uspešan, ali verovatno nećeš da budeš srećan. A vremenom sam shvatio da, kažem, tad kad sam presekao, sam shvatio da je možda u životu važnije da budeš srećan i zadovoljan nego samo po svaku cenu da budeš uspešan. Ok, ima ljudi koji to radi, ima ljudi koji to treba da rade zato što su na mestu gde je to zaista važno. Ja stvarno mislim da ako se baviš košarkom treba da budeš najbolji mogući, ako možeš da budeš najbolji na svetu, treba da budeš najbolji na svetu, jer greota je da to ne uradiš. Ali u većini ostalih stvari ništa neće da se desi ako si ti 5% manje posvećen, a ako si 5% više posvećen porodici, verovatno ćeš biti srećniji. Tako da, dosta se toga, da kažem, od samog starta Pojačala promenilo. Bilo je mnogo gostiju, bilo je mnogo priča koje su mi lično drage i važne. Mnogi od njih su došli u možda pravom trenutku u mom životu kada mi je trebalo da čujem neke od tih stvari. Jer je suština Pojačala od prvog dana bila ok, preduzetništvo ili lični ili profesionalno šta god, ali suština je ja neću dovesti ljude koji su se lako i brzo obogatili, neću dovesti ljude koji su svoj uspeh duguju primarno sreći, pa onda svemu ostalo, neću dovesti neke ljude sa kojima možeš da se povežeš, čiji je put bio težak, jer će kroz njihove priče ćeš osjetiti da nisi sam. A ako si se odlučio da nešto radiš mimo uobičajenog, sigurno si lud. Jer zašto bi radio bilo što drugačije od onoga kako rade svi ostali? Ako si već lud, a ja mislim da ti ludaci menjaju svet na bolje, ako si već lud, najmanje što ja mogu da uradim je da ti pokažem da nisi sam. Tako da, postoji mnogo lepih priča i zaista ako nešto smatram uspehom, to je što sada kada pogledam 300 i nešto epizoda unazad, ima manje od 10 epizoda koje bih volao da nisam snimio. Dobro, to je 3%, ja mislim da je to, ovako inženjerski mislim da je to okej. Što se tiče epizoda, ne znam brojeve, ne znam ih napamet, ali recimo
moj drug Vlada, koji je osnivač kompanije Better and Better. Njegova priča je potpuno neverovatna i njegova priča me naučila jednu važnu lekciju, a to je bilo pre nekih 150 epizoda otprilike. Ja ne volim da ustajem rano ujutro. Dobrim delom zato što volim da zabodem kasno, ali ne volim da ustajem rano ujutru i bio je neki užasno težak period, naporan i mi se nismo poznavali od ranije, ja sam znao samo njegovu profesionalnu biografiju koja je bila super interesantna. I on se javio i ja sam želeo da on dođe. Međutim, veče pre toga sam bio preumoran i javio sam kolegi koji snima, pustio sam poruku i rekao, bože, samo kad bi ovi javili ujutru da ne mogu da dođu. Ali pošto nisu javili, ja sam došao na snimanje i snimili smo epizodu i neću da spojlujem ništa, ali ta epizoda je takva da smo se na kraju nje izgrlili, malo isplakali i da sam ja rekao mom kolegi, a pre svega prijatelju Milošu koji je snimio veći deo pojačalo epizoda do sad, ako ti ikad ponovo budem rekao, reci mi da ne lajem ovde. Ima dosta takvih epizoda. Moja preporuka svakome ko veruje nekom autoru, kogod je taj autor, nije važno. Ako veruješ autoru, veruj u njegov izbor. Nemoj da gledaš epizode gde su imena ili teme koje se samo tebi sviđaju, nego gledaj redom, postoji razlog zašto je on nekog doveo. Možda ćeš u priči nekoga ko apsolutno ne deluje kao da ima veze sa tvojim životom, da se prepoznaš mnogo više nego sa nekim ko ti je u oblasti koja je bliska. Mislim da treba slušamo dobre priče. Pa definitivno je mnogo prijatnije meni bilo u Pojačalu, zato što je to moja sigurna kuća, tu nema mnogo reflektora, tu nema gomila ljudi oko nas, tu smo ja, gost i najčešće Miloš. I sve je jako svedeno i vrlo brzo dođemo u poziciju da gost koji možda nije navikao na kamere nema osjećaj kao da ga snimaju. Jer mislim da je sa većinom ljudi koja nema prethodno iskustvo, to je jako važno. A ljudi koji dolaze kod mene najčešće nemaju previše iskustva tog tipa. Pick and Talk je bio super zanimljiv projekat sa košarkaškim klubom Crvena zvezda, realizovan u tom periodu kada suštinski ništa drugo nije ni moglo da se radi zbog mera koje su bile zbog COVID-a. Lep na jedan način da negde dečački ti je san, da imaš neku vezu malo dublju sa klubom koji voliš. Ja sam kroz hobije kojima se bavim godinama imao sreću da intervjuišem, hobi kao sportsko novinarstvo, da intervjuišem dosta ljudi koje sam želeo i imao prilike da izgradim i neki privatni odnos sa ljudima koji su bili sportske veličine i koji su mi na taj način bili važni u životu da doživim i da mi budu važni u nekoj drugoj dimenziji. Ali kao sam projekat bilo mi je naporno i bilo je potpuno drugačije zato što je bilo okrenuto ka mnogo većoj publici, gde ja imam ulogu voditelja, odnosno ja sam sredstvo da se nešto ispriča, što znači da u principu ja treba da sa kolegom Dozetom koji se mnogo bolje snašao od mene u tome i koji privatno zna sve te ljude, da ja treba da ispričam, odnosno da izazovem gosta da ispriča te neke stvari koje su potrebne toj publici koju Zvezda ima, koja je velika, a koje mene možda lično uopšte ne zanimaju. Naravno, bilo je super zanimljivih epizoda, bilo je epizoda gde su sagovornici bili jako teški za neku saradnju. Mislim na kraju dana da je projekat bio uspešan i dobar, ali kažem, meni lično nije nešto što možda ide najbolje sa mojom prirodom. Ja sam mnogo intervjua uradio pre nego što sam seo prvi put da vodim podcast i meni je skroz super da ja budem iza kamere i da se ne vidim i da postavljam pitanja i da na taj način pomognem. Onog trenutka kad sam ispred kamere, Pojačalo mi je lako zato što, često ljudi kao
Pa kao, super postavljaš pitanja, kao mene to stvarno zanima, ja ne radim to zato što mislim šta će sad publika ili nešto, to je moj lični projekat, ja pitam ono što mene zanima, ja dovodim one ljude čije priče mene zanimaju. Ja ću da kažem da me baš briga šta publika misli, ali na jednom nivou, znaš, to je lični projekat. Ako ti se sviđa, super, imaš priliku da slušaš, ako ti se ne sviđa, ne moraš da slušaš, ima gomila drugih opcija koje možeš da nađeš. Ja to doživljavam i ja često kažem to kad neko krene da mi komentariše da bih hteo nešto drugačije, ja kažem, vidi, imao si privilegiju da to već sediš za nasnim stolom u kafani, nisi mogao da pitaš do duše ništa, ali si mogao da čuješ sve. Kaže se hvala, ako ti se ne sviđa, podcasta bar ima previše. Postoji taj izraz, ta fraza, digitalna transformacija, koja se, da kažem, u poslovnim krugovima potencira poslednjih 15 godina. I ona najčešće podrazumeva da se tradicionalni biznisi na neki način digitalizuju i uvedu u tehnologiju. Realnost kaže da ti više čak ni u Srbiji ne možeš da budeš taksista ako ne možeš da koristiš pametni telefon ili tablet. Jednostavno ne možeš. Možeš, ali bit ćeš izložen tome da mnogo manje potencijalnog posla možeš da imaš i da ti je sve mnogo teže. Ne možeš da budeš knjigovođa, ne možeš da budeš novinar, ne možeš da budeš učiteljica ako ne možeš da koristiš računar. I u tom nekom smislu mislim da sve što nam tehnologija donosi, a može da pojednostavi i olakša život prosječnog čoveka je jako dobro. Ono što je super zanimljivo takođe jeste taj moment da smo mi zapravo kroz mobilne telefone se mnogo više približili tehnologiji nego kroz računare. I danas mnogo veći broj ljudi, ako kažemo da konzumira internet, društvene mreže, YouTube, šta god, mnogo više ljudi to radi svakodnevno sa mobilnog telefona nego što radi sa računara. Ili svakako mnogo više vremena provodi na mobilnom telefonu nego što provodi na računaru. Tako da, to malo čudo koje mi nosimo u ruci, koje ima neverovatan hardware, neverovatan connectivity, izuzetno brz internet, manje više svuda, to funkcioniše dobro, jeste neka vrsta prozora u svet koji se nalazi u džepu manje više svakog, nebitno koliko ima godina. U tom smislu mislim da lokalne inicijative koje na neki način odgovaraju na potrebu tržišta, slično kako je to na razvijenim tržištima već godinama unazad, mislim da imaju šansu. Sad, postoji jedan problem sa svakom vrstom matchmaking aplikacija kao što je ovo, kao što je Tinder, kao što je gomila stvari gde postoje dve strane koje treba na neki način da se spoje, gde treba da se spoji ponuda i potražnja, pa sad u kom god obliku. Oglasnici, na primjer. Znači ti prodaješ auto, prodaješ komad nameštaja, prodaješ fotoaparat, nije važno. Ako ga staviš na oglasnik gde neće doći ni jedan kupac da proveri nešto, vrlo brzo ćeš da odustaneš od tog oglasnika. Stavit ćeš jedno, vidjet ćeš da ne ide, nikad više nećeš doći. Takođe, ako tražiš da kupiš nešto i nema nikad ništa što te zanima, odustaćeš od tog sajta. Znači mora da postoji podjednaka količina potrebe, potražnje i ponude. A to je jako teško izbalansirati. Mislim da način na koji ste vi rešili trenutno to nije loš za početak, ali da u narednim koracima zapravo stoje najveći izazovi, a to je složeniji poslovi, kompleksnije stvari koje neko želi da uradi, u perspektivi želi da renovira vikendicu. To je nešto što ne može u 3 klika da se dogovori. Može da počne kroz 3 klika, ali je zapravo mnogo kompleksniji proces. Takođe, jedna od jako važnih stvari, koja kod vas postoji i mislim da nije loša, ali je i dalje u jako ranoj fazi, jeste to da svaka zajednica tog tipa u kojoj ljudi su relativno redovni, a nisam siguran koliko su redovni kada su popravke po kući u pitanju, u svakoj zajednici tog tipa je jako važno kakve ocene neko ima. Znači, ocene su te koje u principu te guraju negde. Kada imaš mogućnost da na kupujem, prodajem, kupiš od nekog ko ima 7 ocena i 300 ocena,
daćeš više novca osobi koja ima 300 ocena za istu stvar, jer si siguran da će sve biti okej. Pred vama je zanimljiv put, nadam se da će biti uspešan. Veliki izazov vidim u tome da dobrih majstora nema, da su dobri majstori neko ko već duže radi isključivo na ličnu preporuku, ko uvek ima previše posla i ko, što kaže jedan moj prijatelj koji često radi sa njima, majstori ne lažu, oni samo odlažu. To je nešto na što se mnogo ljudi opeklo i mislim da će biti vrlo interesantno kako ćete taj problem da rešite. Ako uspete da ga rešite, da većina ljudi svoju potrebu zadovolji na aplikaciji, da većina ljudi budu zadovoljni, onda je, neću da kažem nebo granica, jer opet to je tržište koje je relativno ograničeno, ali možete da budete jako važni igrač na njemu. Sve stvari koje sam ja počeo da radim u nekom trenutku su se desile zato što me je nešto žuljalo ili nerviralo. Video sam da 3 meseca ne mogu da kupim nigde Granny Smith jabuke, koje obožavam, i onda sam odlučio da probam da istražim kakvo je tržište veleuvoznika toga, video da je dosta zanimljivo u tom trenutku i šareno i da ukoliko ne želiš isključivo da platiš najjeftinije moguće neki proizvod, imaš opcije za dosta kvalitetnije stvari. Tada sam, desilo se da naletim na poznanika sa kojim sam ranije nešto sarađivao i tako smo otvorili moju pijacu. 8-9 godina kasnije ta priča vrlo lepo funkcioniše, naravno da je mnogo kompleksnije od toga da možeš da naručiš Granny Smith jabuke i da je biznis case toga dosta drugačiji od onog kako smo mi inicijalno to zamislili, ali tako je počelo. Tako je slično počela i agencija za prevođenje, jer sam imao užasno iskustvo sa agencijama za prevođenje. Ne mogu da kažem da su baš kao majstori, nije toliko loše, ali je loše i najviše je loše zbog toga što gotovo nijedna agencija za prevođenje nema prevodioca, nego radi sa eksternim prevodiocima, što je potpuno u redu, ali onda je na tebi da izmenadžuješ tu uslugu i na tebi je da komuniciraš sa mnom i na tebi je da upravljaš mojim očekivanjem. Ako mi kažeš da će nešto biti do petka i javiš mi u četvrtak da je gotovo, ja ću biti srećan. Ako mi kažeš da će biti do četvrtka i ne javiš mi se u četvrtak i javiš mi se u ponedeljak, možda nije važno, ali možda si napravio ozbiljan problem, odnosno možda sam te ja u četvrtak u 4:50 zvao da pitam šta se dešava sa ovim. Bila mi je ideja da to promenimo, mislim da smo uspeli, ta priča je, kažemo, relativno mala i dalje, ali lepo radi i vrlo lepo dugoročno radi sa pojedincima i firmama koje su nam ukazali poverenje. Burgos je isto, da kažemo, neka priča gde u tom trenutku ne postoji pravi gurmanski burger kakav bi on trebao da bude, kakav je on na dobrim mestima u Americi. Postoji tržište burgera, jer je nekoliko brendova već počelo pre toga, ali to nije ono što ja mislim da treba da bude. Napravili smo nešto što mislim da jeste to što smo želeli. Ispostavilo se da tržište to ceni, ali se isto tako ispostavilo da ljudi koji vole taj proizvod u odnosu na neke druge varijacije burgera ima manje nego što sam ja možda očekivao. Tako da je to jedan biznis koji je onako interesantan, ali nije nešto preterano komercijalno uspešan. Tako je manje više sa svim stvarima bilo. U nekom trenutku se pojavila neka ideja, normalna osoba bi se iskulirala, ja sam rekao što ne bi mi to probali smo i da kažem, većina ide nekim dobrim putem. Često je to podrazumevalo rezove, promene, pivotiranja, često nije ono što je zamišljeno na kraju ispalo ono što funkcioniše, ali izuzetno mnogo možeš da naučiš u svemu tome. I meni je ulazak u svaku od delatnosti bio
veoma interesantan zato što mi se često dešavalo, recimo konkretno sa ugostiteljstvom, da imam klijente iz te oblasti, da pričamo o tome, da im ja pomažem marketinški, ali da ja zapravo ne znam kako i koliko to radi. Znači, oni ti daju feedback na nivou zadovoljni smo, nismo zadovoljni, ali ja zapravo ne znam koji to efekat konkretno ima. I vrlo često, kad je nešto tako, ne znam tačno šta radi. Jer mi smo probali 4 stvari, jedna od 4 sigurno radi ili 2 od 4. Ali bih volio da znam koje i volio bih da znam zašto. Kad si unutra, onda znaš zašto. I ono što je negde isto, mislim, jako važno, svako preduzetničko iskustvo osobi koja ga je pokušala, otvara vidike koje ni na jedan drugi način ne može da otvori. Postaneš bolji profesionalac u bilo kojoj oblasti, jer si naučio neke stvari. Razumeš kako određena stvar koja tebi deluje da nema nikakve veze, zapravo utiče na biznis. Da bi bio bolji dizajner, treba da razumeš kako tvoj dizajn konkretno utiče na biznis. Da bi bio bolji copywriter, treba da znaš tačno kako to utiče na neki biznis. Tako da, s te strane je to pre svega zanimljivo i ispunjujuće. Nemam nešto što mogu da kažem da me više interesuje, odnosno imam. Sport kao hobi je nešto što najviše volim, ali tu nema novca i to je nešto što radim kada imam prilike, kada putujem, uvek ću iskoristiti priliku da uradim neki intervju zato što sam tu i zato što imam koga da pitam da me akredituje i tako dalje. Ali naravno to je samo hobi jer ne može da bude ništa drugo. Tehnologija je nešto što je meni prirodno okruženje, pa samim tim kad pričamo o nečemu što je najnovije, najmodernije, cutting edge, kad imam prilike da radim sa ljudima koji su na tim pozicijama, to je posebno interesantno, zato što, mislim, kad sam bio mali, hteo sam da istražujem dinosauruse, a kad sam završio sa dinosaurusima, hteo sam da radim u NASA. Posle sam hteo da budem odbojkaš i od svega bih najviše volao da sam bio odbojkaš. Ali sam isto tako 5 puta bio u NASA. Jer to je najzanimljivije mesto na svetu. Kada smo počinjali sa forumom, forum je imao jednu divnu osobinu koju odavno društvene mreže nema. A to je da si ti na forumu deo zajednice. Ali da se vi na forumu spajate na osnovu vaših interesovanja. Pa ti znaš nekog zato što slušate istu muziku ili pratite istu seriju. Zanima vas italijanska fudbalska liga. I ti na bazi toga vremenom izgradiš neki odnos sa tom osobom koja bukvalno možete postane prijatelj, ali vi ste se upoznali zato što ste se okupili oko iste vatre negde. Ali niste vi zapalili tu vatru. Ona je bila tu. Problem sa društvenim mrežama, konceptualno, koji se, da kažemo, menja kroz nove mreže i sve ostalo, je što je to mreža ljudi koje znaš. I, prvo ćeš dodati sve one koji su ti bliski, pa onda one koji su ti malo dalji, pa onda one koji su ti još dalji, pa onda one koji bi voleo da ti budu malo bliži, ali na kraju to je mreža u okviru koje postoje mreže drugih ljudi. Ti imaš 2 koraka da dođeš do nekog, ali postoji realna šansa da se nikada nećete sresti nigde, ako ne postoji potreba za tim. I u tom smislu matchmaking aplikacije pomažu da se sretnu ljudi koji se inače nikada ne bi sretli. Možda će se ispostaviti, kako to obično biva sa našim ljudima, da ćete dobiti nekog ko je poreklom 2 sela od vašeg sela. Što je super tema za razgovor, ali vi se nikad ne biste upoznali, iako možda imate gomilu poveznica, da ne postoji nešto tako. Takva vrsta aplikacija otvara mogućnost da upoznate ljude koje ne biste upoznali, otvara mogućnost da dođete do ljude do kojih inače ne biste mogli da dođete. S te strane, mislim da je to sjajna prilika. Opet, sa one druge, potrebno i jedne i druge motivisati da dođu tu i da tu ponude svoje usluge, potraže rešenje za svoje probleme. Taj balans je, da kažemo, najteže održati. Sve ostalo, to je,
kao što smo pratili, ne znam, pratimo neke ljude na Instagramu zato što imaju dobre preporuke restorana. Mi te ljude ne znamo, ali im verujemo kad su restorani u pitanju, pa ćemo to uraditi tako. Ovo je tvoj influencer kome veruješ kada ti treba da ti neko reši tehnički problem u kući. Mislim da sve industrije mogu da imaju benefit od tehnologije na neki način, ali treba naći način koji je prirodan za te industrije, a ne prirodan za tehnologiju. Mi, IT-evci, inženjeri, volimo da sve digitalizujemo, bez obzira da li treba ili ne treba. Neke stvari, verovatno, nije neophodno da se digitalizuju, neke stvari možda ne treba da se urade na način na koji mi mislimo da treba. Zato je idealna varijanta da se spoji konkretno iskustvo iz neke oblasti sa nekim ko vlada tehnologijom i onda se nađe rešenje koje rešava pravi problem one krajnje strane. Sad, šta bi to sledeće moglo da bude, ne znam, ali suština je da velika većina procesa koje mi radimo na dnevnom nivou su već digitalizovani. Račune odavno plaćamo digitalno. Više ništa nam ni ne stiže poštom od te vrste, da kažem, pošiljki koje zahtevaju neku našu dalju aktivnost. Čak i kada treba nešto da platimo što dobijemo u papiru, obično sad dobijemo QR kod koji samo skeniramo, ne moramo ni da unosimo ništa. Tako da postoji mnogo tih stvari gde tehnologija na jedan dobar način može drastično da olakša. Taj moment kad je neko uveo IPS QR kodove za plaćanje, da ti ne moraš da prekucavaš sve brojeve na računu, jer kada ih ima mnogo, velike su šanse da pogrešiš. To je recimo fantastičan način kako nešto digitalno na nečemu što je analogno ti rešava problem koji možda pre toga nisi ni znao da postoji. Tako da mislim da će dosta stvari u tom smislu napredovati, da na dosta mesta gde to nije implementirano, da će biti u narednom periodu, vidimo kako se menjaju i bankarska industrija i razne druge, da više suštinski na šalter ne moraš da ideš skoro nikad, a to što moraš je možda dovoljno retko da nema potrebe da se digitalizuje. Sa druge strane, ne znam, čak i ono zašto ljudi možda i idu, a to je podizanje novca sa računa, imamo bankomate, podizanje deviza sa računa, imamo bankomate na kojima možemo da podignemo i devize. Dakle, vrlo se život menja u smeru da što manji broj ljudi radi neke besmislene, dosadne poslove. Dostava hrane jeste interesantna, ja se sećam pre 18 godina kada je Donesi krenuo, bio sam možda i jedan od prvih 100 korisnika, jer osnivače znam i jako mi je bilo drago što je nešto tako pokrenuto, jer je to značilo da ja mogu da naručim nešto, da ne moram da se čujem ni sa kim, što jednom introvertu vrlo prija. Ali zapravo najveći skok koji se desio je onog trenutka kada su došle aplikacije u kojima ti vidiš čovječuljka koji se kreće po ekranu. I to više nije nešto tamo si ti kliknuo pa će nekad da ti stigne pizza, nego ti možeš da pratiš. I ta vrsta iskustva je, da kažem, sledeći korak u nečemu što je već u tom trenutku više od 10 godina funkcionisalo. Tako da očekujem te vrste napredak. Očekujem bolju predvidljivost dostave u elektronskoj trgovini. Sada imamo situaciju i dalje da kod dosta trgovaca u elektronskoj trgovini ti nešto naručiš i onda ti se x dana niko ne javi i onda 7. dana ti kažu ipak nema artikla na stanju. Što, mislim, nije dobro ni za koga. Naročito nije dobro za te trgovce, jer oni su izgubili kupca tom prilikom. A razlog zašto dobijaš informaciju 7. dana je zato što zapravo niko ne zna gde je artikal koji si ti kupio. Ne postoji digitalizovano ceo supply chain da ti znaš da li taj artikal postoji ili ne. Kada to sve bude uvezano i bude digitalizovano, tih problema više neće biti. Na Amazonu meni se nikad nije desilo, možda neko ima slučaj, ali meni se nikad nije desilo da naručim nešto i da mi kažu nemamo ga na stanju. Može da se desi da mi kaže neće baš sutra doći, nego preko sutra, ali to je to.
I to je nešto što, da kažem, možda goruća tema u elektronskoj trgovini da bi se napravio taj još jedan skok dalje. Predvidljivost dostave, mogućnost da ti kada nešto kupiš online planiraš šta ćeš sa tim da uradiš dalje. Ja mnogo volim domaće brendove i male proizvođače i bavim se njima više od 15 godina na najrazličitije načine. Ako nosim neku garderobu, majica će ili biti potpuno crna, blanko, ili će možda biti sa nekim od brendova koji su moji, ako ne, u svim ostalim situacijama će biti dečko car, tako da njih mnogo volim zapravo dosta kreativnih ljudi koji ovde rade neke interesantne stvari. Ako već pričamo o dečko caru, onda ću naravno pomenuti i Mandarinu kao brand, pomenut ću poslastičarnicu Fini, koja mi je dokazala da makarons mogu da imaju ukus, što i dalje ne verujem, ali očigledno postoje neke magične ruke koje to mogu da naprave da bude sjajno. Volim dosta tradicionalnih brendova, mislim, kad bih krenuo da pričam o tome, verovatno bi mnogo bilo onih u oblasti hrane. Mesara Jokić mi je super priča, Mesara Morava mi je super priča na jedan malo drugačiji način. Jako volim neke tradicionalne brendove ovde. Ja stvarno mislim da mi nismo svesni koliko smo srećni što imamo Bananicu, što imamo Smoky, što imamo Munchmallow, što imamo Jafu, što imamo Plazmu. I mislim da je to pravo bogatstvo. A osim toga, recimo, da sad ne bude previše obimno, Dogma pivo i cela priča oko toga i cela kultura koja se formirala oko craft piva, zatim recimo Belgrade Urban Distillery i to što Branko radi sa rakijom Branko i još nekim proizvodima koji imaju u okviru toga. Voleo bih da mogu da kažem da poštujemo ono što imamo i da smo uspeli od toga da napravimo sjajne proizvode i sjajan brend. Za neke stvari je to tačno, za mnoge, nažalost, nije. Za neke je to tačno, ali nismo to uradili mi, nego je to uradio neko drugi, pa tako nemam baš da kažem za neki dobar ajvar, jer većina onih najboljih je zapravo iz Makedonije ili neki od ostalih bivših republika, ali ima ljudi koji rade sjajne stvari na koje bi trebalo sve više ljudi da se ugleda. Većina malih proizvođača su mali i oni nisu neko ko može da promeni krvnu sliku jedne zemlje, ali mogu da nekom možda bezukusnom jelu daju jako dobar začin. I mislim da treba da ih negujemo zbog toga, a da onda neki od njih treba da prerastu u nešto što više nije malo, jer ja se sećam sa početka 2000-ih kako je dečko car bio priča koja se prenosi sa drugara na drugara i ide se lično da se uzme od njih majica, a danas oni imaju ozbiljnu proizvodnju, ozbiljnu ekipu, 2 lokala, 1000 majica na mesečnom nivou i ostali su oni isti ljudi koji su bili, a proizvod je ostao veran onome čemu je bio veran na samom početku, a to je da imaš kvalitetnu, dobru majicu, lepo i dizajnjenu. Ivan Minić ne pije kafu. Ivan Minić jako voli miris kafe, ali ne voli ukus kafe. Ivan Minić voli miris dobrog duvana, ali ne voli miris cigareta. Tako da sam malo težak kad su te stvari u pitanju, ali postoje neka mesta u gradu koje volim. Mislim da ima smisla samo jedno da pomenem, jer se sva ostala menjaju, ali jedina sigurna kuća pored moje kancelarije je kafe restoran Flirt na Novom Beogradu, u kome sam faktički svaki dan
često vole da kažu i češće nego većina zaposlenih. Neretko sednem ujutru i ustanem uveče. Neretko ostanem poslednji. To je mesto koje ima nekoliko neobičnih karakteristika. Prvo, počelo je jako malo i skromno, ali je bilo u kraju i bilo pod prozorom. Počelo je sa nekom zanimljivom kombinacijom klope, gde je ključna stvar bila juneća supa sa rezancima i pasulj koji je bio najbolji u gradu, pa smo često znali da u dogovoru sa konobarima, a mimo dogovora sa vlasnikom, dobijemo informaciju dan ranije i rezervišemo pasulj, pa dođe 12 ljudi iz celog grada da bi ga probalo. Taj flert je živeo neko vreme, onda se sticajem okolnosti koje su bile ugasio, ali se vratio pre nekoliko godina u većem, lepšem aranžmanu i kad sam sreo Zokija u jednom kafiću u blizini i kada mi je rekao da se ponovo otvara, prilično sam se raznežio, a onda nekih 2 meseca kasnije kad su završeni građevinski radovi i kad sam prošao i video da je ekipa konobara koja je radila pre 5 godina se cela okupila i da će ponovo raditi oni, i da u tom trenutku raspoređuju u bašti jastučići gde će koji biti. Ja sam ušao i igrali smo se, malo smo se isplakali i od tad, pred nekih 3 i nešto godine, manje više svaki dan sam tamo. I jedino što je sigurno, dosta sam putovao u prethodne 2 godine, jedino što je sigurno je da ja ću možda sleteti u 7, ali u 8 ćete me naći u flertu i bit ćemo tamo do Fajronta i svi koji hoćete me vide, samo treba da dođu do odlično. Ja mislim da Zvezda radi jako dobar posao na društvenim mrežama, da je kvalitet sadržaja koji se objavljuje, video materijala i slično, na apsolutno evropskom nivou i godinama unazad Zvezda dobija nagrade Evrolige za jedan od najboljih marketinga. I te godine kada sam ja učestvovao sa projektom podcasta smo dobili, čini mi se, bronzanu, ali nisam sad siguran, nagradu. U tom smislu mislim da se radi dobar posao. Ono što mislim da je prilika koja se možda ne koristi dovoljno, mada postoji značajan iskorak po tom pitanju, jeste taj neki dodatni merchandising, te neke dobre majice, sve ono nešto što nije samo navijačka stvar. Znači, ja sam veliki navijač Manchester Uniteda, čak sam i akcionar klub. I imao sam tu privilegiju da nekoliko puta budem na utakmicama i kao navijač i kao novinar. I da obiđem muze i da vidim svašta nešto. Ispod jedne od tribina postoji ogromna prodavnica u kojoj možeš da kupiš suvenire, dresove, sve ostalo. 2/3 te prodavnice su zapravo za ljude koji neće da kupe dres, neće da kupe šal, neće da kupe loptu, nego žele da kupe trenerku koja izgleda kao bilo koja druga prelepa Nike trenerka, samo ima mali detalj koji kaže Manchester United. Pa imaš deo gde su košulje, kravate, odela sa isto tim momentima. Imaš gomilu nečega što zapravo ti omogućava da podržiš taj klub, ali ne samo time što ćeš nositi dres. Jer postoji jedan trenutak u životu kada, prerasteš to da možeš u dresu da ideš na posao. Ili ne prerasteš, nego ti je posao prosto takav da ne možeš to da radiš. Ili da ti to nije prijatno, šta god. I to je nešto gde mislim da postoji prosto sad, verovatno ne odmah sa tako nekim ekstremnim primjerom kao ovaj koji sam dao, nego više sa nekim casual stvarima koje možda mogu da budu interesantne. I to mislim da je prostor koji svi naši sportski klubovi i sportski savezi ne koriste dovoljno. Mi smo imali dugo situaciju da dres košarkaške reprezentacije nemaš da kupiš. Sad imaš već neko vreme i to je u redu. Ali dugo je bila situacija da se prosto taj moment ne koristi. Jedini ko mislim da je pravio po tom pitanju uvek razliku i uvek si imao mogućnosti je fudbal, koji je možda najveći na svetu, ali mi smo zemlja košarke i mislim da bi trebalo više da se fokusiramo na to. Tako da mislim da to može da bude interesantno, mislim da
Mislim da bi Zvezda možda mogla da se bavi malo više izdavaštvom i da neke lične inicijative, ljudi koji su veliki poštovaoci, navijači kluba i neke knjige koje su nastale na taj način jesu lepa stvar, ali da bi bilo super i da postoje zvanične knjige koje će izdati klub, koje su o istoriji kluba, klubskim legendama i slično nešto što mislim da može da bude jako interesantno. Partizan takođe mislim da radi sjajne stvari na društvenim mrežama i oba kluba imaju jako lepo prisustvo koje mislim da je među najboljim u Euroligi. Ne pratim sve klubove u Euroligi, ali pratim dobar deo i zaista mislim da i jedni i drugi sa jedne strane imamo sreću da oba kluba imaju fantastične navijače i fantastičnu atmosferu i čime god ti to da snimiš, to će izgledati impresivno, a ako još to uradiš dobro, onda će izgledati još bolje. Ali, kažem, mislim da i kod Partizana postoji sličan prostor koji se možda ne koristi dovoljno. Zato što ja duboko verujem u to da bi u slučaju oba kluba i bilo koje institucije tog tipa koja ima tradiciju, koja traje duže od 50 godina, bilo jako važno da mladi ljudi koji dođu i koji su navijači, podržavaoci tih klubova, imaju lak i jednostavan način da nauče šta je bilo pre nego što su oni došli na prvu utakmicu. Ja to u slučaju Partizana imam taj takozvani Čubrilo test. Znači, ako ne znaš ko je Aleksandar Čubrilo, možda mi kažeš da si navijač Partizana, meni to ništa ne znači. Jer to znači da si počeo da navijaš onog trenutka kada su bili neki najveći uspesi, a ne znaš sve ono što je bilo pre toga, gde su takođe bili uspesi, ali je bila neka generacija ljudi koja je bila pre tebe. Prosečna osoba ne mora da zna ništa o tome, ali ako si navijač koji ide na utakmicu i koji ima sezonsku kartu i sve ostalo, trebalo bi da znaš na čijim ramenima su stasali ovi koji danas brane boje tog kluba. Mislim da sada već imam dosta dobro pokriveno sve što mi treba. Trebalo mi je 40 godina života da do toga stignem, ali sada za skoro svaki problem znam koga da pozovem. Da li je to neko ko je stvarno majstor ili neko od drugara ko može da pomogne, to naravno zavisi, ali sad mislim da sam dobro opremljen po tom pitanju, ali naravno dobra iskustva dolaze nakon loših. Znači prvo se nekoliko puta opečeš, pa onda ide sve ostalo. Imao sam, da kažemo, 2 veća projekta renoviranja, sređivanja u životu koja sam prošao i u oba sam imao i sjajnih iskustava i katastrofalnih iskustava. Najčešće je to taj moment da se nešto dogovoriš, onda se majstor ni ne javi i ne pojavi. Najveći problem koji postoji je sa situacijama kada su radovi međusobno povezani ili uslovljeni. Pa to što si ti propustio da dođeš i da uradiš svoj deo posla, znači da naredna 2 takođe ne mogu, a i oni su nekako planirali svoje vreme i njima je to ko Tetris složeno kad mogu i kako mogu, što znači da će se verovatno ceo projekat dodatno odužiti. Ali našao sam neke ljude sa kojima imam kvalitetnu saradnju, koji su odgovorni kada nešto tako treba, tako da mislim da sam dobro pokriven. Dosta znam primjera, imao sam i ja iskustvo koje je takvo da sam imao fantastičan tim ljudi koji je radio te neke interijerske poslove, pre svega gips, krečenje i slično, koji su neverovatno divni, neverovatno pouzdani, odgovorni, oni majstori nakon kojih kada uđeš misliš da je bio i servis za čišćenje, a ne samo su oni sve uradili kako treba u pripremi i na kraju za sebe počistili. I sa njima sam imao super saradnju kad smo radili jedan dosta veliki prostor i ozbiljan projekat. I posle 2 godine kada su mi ponovo trebali, za mnogo manju intervenciju, ja sam želao da baš oni to urade i da se posavetujem sa njima pre svega i da oni to urade. Niko se nije javljao na telefon je bio ugašen, ja sam kasnije proverio u APR-u i firma je bila ugašena i njih
dosta više od 15, koji su svi jedna velika porodica. Mislim, stvarno su porodica, rođaci su otišli svi zajedno za Nemačku. Tako da, mislim da je to, nije problem što, manje mi je, čini mi se problem to što su majstori skupi, mislim da je problem što su skoro svi najbolji otišli i onda za mnogo novca često dobiješ uslugu koja je vrlo ispod standarda. Pre mnogo godina jedan veliki brend na našem tržištu me je pozvao na događaj na kome su bili nešto što se tada još nije zvalo influenceri, ali kao neki ljudi koji znaju nešto o internetu. Imaju neku publiku i kao ljudi im veruju. I pitali su nas tada na koji način mi, koji sada krećemo u tu priču, pravimo društvene mreže, na koji način treba da kreiramo sadržaj da bi se više dopali korisnici. I ja sam, svi su rekli neko svoje mišljenje i uglavnom je to mišljenje bilo da treba da prave lepe slike, tad video još uvek nije bio toliko rasprostranjen i dostupan i nisi mogao telefonom da napraviš video tog kvaliteta. Jedini sam ja, onako kako me Bog dao prokletog, rekao, ne treba društvene mreže, nemojte uopšte da se brinete za društvene mreže, samo treba da popravite kvalitet osnovne usluge i sve će da bude okej. I kad se završio taj sastanak, oni su se zahvalili svima, dali su nam neke lepe paketiće, sa stvarno nekim vrednim poklončićima unutra i stvarno je bilo lepo i onda je čovek koji je vodio marketing u tom trenutku na ispraćaju meni prišao i rekao, a mi se čujemo sutra. I čuli smo se sutra i malo smo pričali o tome i to je veliki sistem koji nije mogao da se promeni preko noći i nije mogao da pravi drastične promene, ali smo uveli, odnosno ja sam im sugerisao da uvedu neke stvari koje su tada bile jako lepe i naišle su na jako dobre reakcije ljudi, a to je upravo taj moment, ok, možda ne možete da pružite bolju uslugu, ali možete bolje da komunicirate. Možete da mi kažete kada će otprilike doći onaj ko treba da popravi to što treba. Možete da ne ignorišete moju poruku, nego da odgovorite na nju. Ne morate da odgovorite van radnog vremena, ali možete ujutru odmah da mi odgovorite. Iako je to možda nešto što je ljudima hitno, ne treba očekivati da će u 11 uveče neko na društvenim mrežama da ti odgovori. Ali u 9 ujutru kad dođu na posao mogu da odgovore. I taj odgovor, ako je proverit ćemo i javit ćemo vam, oni znaju da im nećete javiti. Ako im javite, promenit će se čitav svet. I to je nešto što je važilo tada pre više od 15 godina i ja mislim da je to rešenje i sad. Dobar majstor koji je odgovoran, vredan, pošten, nema nikakav problem sa količinom posla koju ima. Možda radi poslove koje ne želi da radi, možda želi da promeni profil poslova koje radi. To je sve u redu, ali bilo da je u pitanju majstor za auto ili majstor za bilo šta drugo, ako je dobar, pošten, vredan, zna svoj posao, sigurno neće imati problema. Oni koji ulaze u to, koji možda nisu majstori u pravom smislu te reči, nego, eto, onako, snalažljivi su, umeju sa alatom, pa bi možda mogli da grade neku karijeru u toj priči. Mislim da samo treba da budu pristojni, dobri, vredni, odgovorni ljudi i da će sve biti u najboljem redu. Mislim da ste zanatski deo posla, biznis plan i sve ostalo, da ste sve to uradili kako treba, da ste bili okruženi nekim dobrim ljudima u tom procesu, jer video sam da je moj dragi prijatelj Rade Rakočević bio jedan od intervjuisanih i znam da se znate. Znam i da vas je upoznao Deki Milojević koji je bio najbolji čovek na svetu, pa i ne samo najbolji čovek na svetu, nego i najradoznaliji čovek na svetu, što isto mislim da je jako važno, tako da mislim da ste okruženi dobrim ljudima i da će dobri ljudi da vam daju dobre savete. To ne znači da će biznis da uspe. Ali mislim da je na boljem mestu i na boljem putu nego većina drugih. Analizirajte, merite.
napravite plan, verovatno ga već imate, koji je dovoljno dalekosežan da ne zavisi od nekih kratkoročnih rezultata. Jer mislim da ništa što je oročeno na manje od makar godinu dana nema neku šansu da uspe. Desi se jednom u mnogo pokušaja da nešto fantastično poleti na samom početku. Većina stvari su sporovozne, mislim da je ovo jedna od tih stvari. Tako da budite strpljivi, ali budite realni, nemojte sebi da dozvolite da predugo krvarite, verujući kako ćete ispraviti krivu koja ne ide kako treba. Ako ne ide, možda je trenutak da tehnologiju koju ste razvili, koju posjedujete, iskoristite za nešto drugo. Jer u suštini postoji mnogo drugih stvari u kojima postoji ponuda i potražnja i nekakvo tržište. Mislim da postoji potencijal za tehnologiju koji može da vam omogući da i u drugim industrijama, oblastima napravite neki eksperiment pa vidite da li će ljudi biti zainteresovani da probaju nešto što treba da ih međusobno spoji. Tako da verujem da je ideja ok, da je ideja nije nova, video sam ih mnogo, većina nisu uspele, možda je sad pravi trenutak, neke jesu bile, jedan od glavnih problema jeste bio što su bile pre vremena, možda je sada pravi trenutak, ali pre svega mislim da je jako dobro i jako važno da neko ko je vrhunski profesionalni sportista razmišlja o tome šta će biti kad prestane da udara loptom u parket. Iako je to najlepša stvar na svetu i onaj ko voli sport kojim se bavi, verovatno živi najispunjeniji život koji može da živi, to je nešto što je konačno. I ok, neki ljudi će ostati u tom sportu, mnogi neće. Mislim da je važno imati još neki sadržaj u životu. A da to što ti je omogućilo da postigneš neke rezultate, stekneš neki kapital, stekneš neki društveni kapital jer znaš ljude i imaš mogućnosti da dođeš do njih, da je to jako lepa odskočna daska, ali da sa tim i dalje nadalje u životu treba umeti. Mislim da je super probati nešto što nema nikakve veze sa onim čime se primarno baviš. Mislim da je super izabrati da tehnologija u trenutku kada sve postaje tehnološko, čak i ono što nikada nije bilo, da je dobar izbor da to bude tehnologija, da je dobar izbor da to bude nešto gde direktno utičeš na to da ljudima kvalitet života bude bolji, gde možeš da imaš jednu vrstu lične satisfakcije koju sa mnogim biznisima nemaš, a to je da kada kod nekog dođeš, on ti kaže ova slika ne bi bila okačena i dalje, da ne postoji vaša aplikacija, jer naravno da niko ne stiže da se time pozabavi svojoj kući, jer uvek ima nešto preče, a ta slika je važna, jer da nije važna ne bi ni trebalo da bude okačena. Isto je i za gomilu drugih stvari i za, kažem, gomilu kompleksnijih poslova koji tu mogu da se pojave i izrode. Vrlo ću rado ispratiti kako to sve izgleda nadalje, kako se sama aplikacija i ekosistem razvijaju, a mislim da je super da kreirate nekakav zanimljiv, koristan, interesantan sadržaj, zato što u moru toga što se snima na internetu nema baš previše onoga što ima smisla slušati. Ok, ja sam podcaster i slušam mnogo podcasta i to jeste deo etra u kome možda ima najkvalitetnijeg sadržaja, zato što neko ko želi da ispriča priču će to najčešće izabrati kao format, a ne nešto drugo. Ali mislim da tog sadržaja koji je kvalitetan, interesantan i relevantan nema dovoljno, a kada smo me kontaktirali, ja sam preslušao sve ovo do sad i bilo mi je super zanimljivo. Bilo mi je super zanimljivo i kako smo se dogovarali i kako sam dobio možda ponajbolje pripremljena pitanja za neki intervju do sada, tako da hvala na ukazanoj prilici i hvala što radite neke dobre stvari i pokušavate da
olakšate živote ljudima koji žive ovde. Od košarkaša, Milenko Topić, zato što nikad nije mnogo galamio, a mnogo je toga ispričao na terenu što je trebalo da ispriča i u dresu Zvezde i u dresu reprezentacije. A što se tiče majstora, to je jako teško, ali recimo da bih iskoristio priliku da pomenem našeg vodoinstalatera, Seada Buturovića, i da ga ovom prilikom pozdravim.